Početkom oktobra najprije startovala NIS rafinerija nafte, a početkom ove nedelje počela je sa radom i Azotara. U ponedeljak je startovala energetika Azotare, juče je startovala kiselina, odnosno juče je već dobijena komercijalna proizvodnja negde popodne oko 19 časova. Što se tiče remontnih aktivnosti u Azotari, oni još uvek nisu završene kompletno, tako da se nadalje očekuje start dalje ostalih pogona karbamida i amonijaka. Nekoliko nedelja pred zaustavljanje proizvodnje, Azotara je u očima Pančevaca bila označena kao zagađivač zbog žutog dima, odnosno narandžastog neba od ispusta iz ove fabrike. Tada je u pitanju bio povećan sadržaj azotnih oksida koji je građanima smetao. Slike su bile uznemiravajuće. Mogu da kažem da su oni za sada učinili znači sve što je moglo da se učini na pogonu kiseline, međutim sam katalizator koji je pre svega bitan da bi se dobile, da bi se, da kažem, emisija gasova štetnih azotovih oksida smanjila. U toku su pregovori sa jednom ruskom firmom i oni su u nekoj završnoj fazi što se tiče usaglašavanja, znači i tehničkih i procesnih detalja, kako bi konačno se napravio ugovor u vezi sa isporukom novog katalizatora i nakon toga, prema rečima znači direktora gospodina Gorana Pejčića iz Azotare, to bi trajalo posle možda nekih meseci, nešto malo više dana, i tada bismo mogli da očekujemo daleko bolji kvalitet emitovanih gasova iz tog pogona. Uprkos ljubaznim obećanjima, rukovodstvo HIP Azotare, odnosno direktor Goran Pejčić, tokom čitavog remontnog perioda nije bio spreman da pojasni šta će novi remont doneti, a pre svega hoće li se žuti dim ponovo vijoriti. Izjavu smo zatražili i danas, odgovor nismo dobili.